Nema, brate moj, dva SMG-a, Uzi i Thompson, znači, nema jače. Mene, pravi. Vuči me na brzo, skroz. Dobro. Gdje god da sam. Šta ne te imao, mislim u... Gdje sam sad njim? Da sam u... Ide... Idemo še jedan tu, u kuću. Možeš klikati. Nokan jedan. O, gore još jedan. Padam dole, padam dole. Dobro. Na meni je. Tu je. Hehehe. Jesi glup drugu moj. Ej, ko je mene ubio? Sve pa sam glup, znači.